njemu nešto znaš. Joj, što radi loptom, radi. Joj, pade lopte dole, moj bato, daj mi loptu. Pa i ti se malo za mnom poigraj. Da i tebe vidimo na snimku. Pa da, ovaj dobri bata se igra s tobom. A Dorice je lepino kad imaš neku zabavu tu. Pa šta ti radiš? A čija je to lopta? Doro, čija je to lopta? Jel to Seke Milene lopta? Kako ti voli da si igraš? Pa ti bi Dule bio dobra dadilja isto. Da, a gdje nam je brat Vlada? Bata Vlada. Jel Vlada otišao da uči? Nije još prošao odmor. Kako ti voli? A što mama ima cvijeće lepo? Mama Dušanka. Mama Dušanka i tetka Duška. Da. A čarape smo kupili kod Kineštića. Da, kupili čarape kod Kineštića. A šta radiš fudbalerka nogom? Hoćeš ti biti tajna fudbalerka ili teniserka? A mi tu gledamo Novaka Đokovića kako gubi u tenisu. A Micuka? Kako ti tu žongliraš? Šta kažeš Dule? Hoće biti fudbalerka? 100%. Dosta.